čast da kao grad Kragujevac naglasimo da je ovo druga godina za redom, da se u oblasti reloada finansiraju projektne aktivnosti organizacije civilnog sektora za teritoriju naše lokalne samouprave. Idealna lokalna samouprava brine o svojim građanima, a ono što je građanima najpotrebnije i prvi kontakt, to su organizacije civilnog društva koje su u direktnom kontaktu, koje participiraju i upravo je to jedan od ciljeva jačanje kapaciteta civilnog sektora, da prepoznaju potrebe naših sugrađana, a obaveza i odgovornost lokalnih samouprava je da na transparentan način novac naših sugrađana investiraju tamo gde će korisnost biti najveća. Ovoga puta grad Kragujevac je finansiran, 3 organizacije civilnog društva su dobile projektne aktivnosti koje su preko 10.000 eura i 5 organizacija civilnog društva je dobilo finansiranje projektnih aktivnosti koje su niže od 10.000 eura. Ja ću vam veoma brzo pročitati. Pod broj 1 je školski biološki centar, znači to je Centar za ekološko obrazovanje i održivi razvoj, zatim Omladina Jazasa, Ravnopravna ljubav. Oni su i prošle godine finansirani, izuzetan projekat, tako da su i ove godine sa jako dobrim projektom koji je vezan za unapređenje i očuvanje reproduktivnog zdravlja mladih. Zatim Forum mladih sa invaliditetom, projekat je vezan na povećanje zapošljivosti i izgradnju inkluzivnog poslovnog sveta za osobe sa invaliditetom. Projekti koji su ispod 10.000 evra su finansirana Udruženja gluvih i nagluvih, Udruženja osoba sa mentalnim poteškoćama Luna, Udruženje za društveni razvoj Interaktiv, Udruženje za pomoć osobama sa autizmom i Udruženje hranitelja Čuberak. Obuhvaćeni su svi strateški prioriteti, bilo je jako dobrih drugih projektnih ideja, nažalost nije bilo dovoljno kapaciteta ili u podnošenju predloga projekata zašto su organizacije civilnog društva ojačavane njihovi kapaciteti. Ovo je bila prilika da se organizacije civilnog društva edukuju kako se pišu projekti. I ono što je najveći efekat i najveći bonus za lokalnu samoupravu, da se svi projekti finansiraju na istovetan način po metodi reload.